Odlično. To je to. Kad se spremam ti ne. To je to, znači 3, 4, sad, može? 3, 4, sad. Dobar dan, dobro večer, poštovani gledalci, još jedna u nizu emisija našeg divnog podcasta Preko bare. Ovoga puta, nažalost, Nikola nije sa nama, Nikola je odsutan zbog opravdanih razloga, ali zato mi imamo tu Mariju. Marija je naš gost, Mariju ste imali priliku da upoznate u prethodnim epizodama. Marija, dobrodošla nazad. Hvala, dobro vas našla. I to sa kakvim povodom? Povod je nešto o čemu ćemo pričati tokom cijele emisije. A ja sam ti veoma zahvalan na ovom gostovanju, obzirom koliko je sati, obzirom kada mi to i kako snimamo. Pa sad reci mi, što si ti ovdje? Ti nas mnogo voliš pa si opet došla, ili mi tebe mnogo volimo, ili je u pitanju možda neki treći razlog? U pitanju je treći razlog. Prošle godine smo osnovali Srpski filmski festival i zapravo to je razlog zašto sam danas ovdje, zato što ove godine opet održavamo taj festival koji zvanična projekcije kreću već od 20. septembra. Imaćemo nekoliko predprojekcija i onda veliki deo festivala se dešava od 17., 18. i 19. oktobra, tako da to je razlog zašto sam ovdje. To je to. Znači, sve informacije se mogu pronaći gde je marijasrbfilm.com, je li tako? Jeste. Sada smo dali uvod, u suštini, u priču, dali smo neke najosnovnije podatke. Ajde da krenemo mi od početka. Znači, na početku emisije da mi krenemo od početka. Da li se sećaš momenta, da li se sećaš trenutka kad si pomislila, ajde da pravimo Srpski filmski festival. Treba da napomenem svakako da ove godine Srpski filmski festival se održava po drugi put, tako da, znači, ideja je u suštini krenula prošle godine, ako se ne varam, ili? Jeste, krenula je prošle godine i zasnovana na činjenici da u DC-u postoji jedna neprofitna organizacija koja se zove Orphelin Circle ili ti krug Orfelina. I godinama, u prethodnih nekoliko godina, ja sam bila jedan od posetilaca festivala i kulturnog programa koji je dolazio iz te organizacije i nekako smo imali pristup različitim kulturnim aktivnostima. Od korone to se dosta promenilo, smanjio se obim tih kulturnih aktivnosti. Mi smo imali čak pre i predstave koje su prolazile Amerikom pa su svraćali u DC. Čini mi se da smo bili više izloženi kulturnim manifestacijama. I to se sve nekako promenilo jer DC nije vrlo profitabilna publika, zato što nemamo dovoljno gledalaca da napunimo salu, da opravdamo neke finansijske troškove velikih predstava ili filmova ili bilo kakvih turneja. Tako da smo uvijek bili nekako tu na granici u posljednjih par godina. I definitivno nam je nedostajalo toga i da kažemo da je na osnovu toga i na osnovu Orfelina i svega što su radili pre postojala ta želja da nam toga još fali i da nam treba još više toga. Negde krajem, znači prošle godine je bio prvi festival, u januaru prošle godine je krenula ideja za festival, a kažemo malo pre toga, jedan od naših poznatih glumaca je kontaktirao nas, mislim, asocijaciju srpskih profesionalaca, to je neformalna grupa na Facebooku, i kontaktirao nas je i pitao nas je da mu pomognemo da organizuje turneju svoje predstave. Međutim, mi nismo imali nikakav pristup finansijskim sredstvima i tako dalje i mi smo ih uputili da idu dalje. I oni su došli do određenih informacija da postoje određeni konkursi koji podržavaju srpske festivale i kulturne manifestacije u dijaspori, ali da bi se neko prijavio na taj konkurs mora da bude neprofitna organizacija, mora da ima manifestaciju koja je organizovana, koja je isplanirana, da ima svoj budžet, svoje zaposlene i da to traži jednu ozbiljniju organizaciju.
Tu je to nama, tu je prvi put kad se rodila ideja. Zašto mi u DC-u ne bismo organizovali takvu manifestaciju i organizacijom te manifestacije i zapravo Orfelin koji stoji iza organizacije festivala, da uopšte korištenjem resursa Orfelina kao što su mentorstvo, iskustvo, uopšte celu mrežu, istoriju koju Orfelin ima. Mislim da smo u tom trenutku verovali u ideju da možemo da dobijemo određena sredstva na konkursima jer bismo napravili dovoljno dobar projekat koji bi bio dovoljno dobro razrađen i krenuli smo od toga. Tako da, kažem, u januaru prošle godine se javila ideja. Film je zapravo bio možda najfinansijski isplatljiviji zato što zahteva samo, da kažemo, samo organizaciju prostora, neku malu organizaciju samog događaja, ali velike predstave i asambli su mnogo finansijski zahtevniji i traže veću organizaciju, tako smo rekli da je zapravo ovo nama glavna tema i da želimo da dovođenjem sedme umetnosti, srpske sedme umetnosti u DC, približimo aktualnu umetnost koja se proizvodi u Srbiji ovde našoj dijaspori, promovišemo istu među ljudima ovde koji žive i rade ovde, koji nisu srpska dijaspora, nego za početak građani DMV erije. Tako da to su bile neke ideje i smatrali smo da je alat za tu promociju zapravo najbolji film. Trenutno u Srbiji je malo slabija produkcija filmskog sadržaja, ali da kažemo da su stvarno određeni umetnički filmovi i igrani filmovi koji su malo i komercijalnog sadržaja došli na videlo i to smo uspeli da iskoristimo i da izaberemo i selektujemo određene filmove i prošle godine, a i ove godine koji će biti zanimljivi publici. Fenomenalno, baš mi se sviđa tvoj uvod i cela priča, iako sam ja imao priliku svakako da čujem to, ali iz ove perspektive mi je baš zanimljivo. Imam jedno pitanje koje je u vezi sa svim ovim što si pričala, to je pitanje malo za kasnije, ali vidim da bi možda bilo i zanimljivo da sad postavim to, a zašto, rekla si ideja, film, dijaspora, kultura, umetnost, zašto ti nije palo na pamet neki festival ajvara, rakije ili čega god? Dobro, toga bar imamo. Da. Nekako imam utisak da imamo dosta srpskog sadržaja, da kažemo našeg sadržaja. Imamo odličan festival koji organizuje naša crkva, fenomenalan festival, pozivam sve da posete taj festival, to je Serb Fest, koji je, ja mislim, 11. oktobra ove godine. Imamo odličnu neprofitnu organizaciju Opančići koja promoviše srpski folklor i srpsku kulturu i igrali smo na NBA utakmicama i tako dalje, ali da kažemo, bave se tim radom i stvarno su dobri u tome. Imamo čak i Biljanu Regan koja se bavi kolekcijom srpskih narodnih nošnji, podržavanjem istorije. Imamo pristup, ne znam, i fondaciji Nikola Tesla i oni podržavaju taj rad. Mislim da trenutno u opsegu neprofitnih organizacija i promocije nekog srpstva i da kažemo podržavanje srpske kulture, velika rupa je zapravo u modernoj umetnosti. I da kažemo da ta moderna umetnost može da bude čak i određene primenjene umetnosti, znači i od muzike i od arhitektura, grafička umetnost i tako dalje, ali i na primjer Orfelin je vrlo poznat po tome da dovode razne pisce i kreatore zapravo pisanog sadržaja, tako da vrlo je, tu nedostaje sadržaja i tu je u stvari ne nedostaje sadržaja koji dolazi iz Srbije, nego nedostaje njegove reprezentacije ovde. I to je sadržaj koji nije toliko komercijalan, teško je, mi smo, na primjer, skoro imali našeg pisca Jasminku Petrović, teško je naplatiti ulaznice u tolikoj meri da se pokrije put i da se pokriju hoteli, tako da je to jedan vrlo
dobrotvorni humanitarni rad koji stoji iza toga da bi se ta vrsta srpske umetnosti, na primjer, prezentovala ovde dijaspori pa i drugim ljudima. Tako da mislim da je razlog zašto umetnost i zašto film je zapravo zato što se ta rupa i taj nedostatak osetio. Pogotovo, da kažem sad, nakon korone, gde su mnogi kulturne aktivnosti nas prosto zaobišle. Minimizirane su, znači ti pronašla si, znači tvoja ideja je bila pronašla si nišu, da kažem, ovde u DMV eri. Opet napominjamo, mislim da smo kroz naše prethodne emisije i epizode spominjali da u suštini ovde u eri Vašingtona mi nemamo neku ogromnu dijasporu i jednostavno te sadržaje koje su ispomenula su svake godine se dešavaju i prezentovati, prikazivati neke filmove bila u suštini neka opcija koja, eto, nastavlja se. Na početku je takođe bitno i napomenuti, ja pretpostavljam, da taj konkurs o kome si pričala na početku tvog izlaganja je u suštini bio neki vetar u leđa, između ostalog, jer složit ćemo se svi da bez finansija, spomenula si Orfelin je neprofitna organizacija, jednostavno bez nekih sredstava je malo bilo teže sve to i organizovati, ali hvala Bogu, evo nas ovde druga godina već. Reci mi, na tom tvom putešestviju, na tom početku, da li si imala neku podršku, kako su ljudi, prvenstveno tvoji ukućani, tvoji drugari, kako su reagovali, da li si imala neku podršku ili su te ljudi gledali onako sa strane, kao daj bre, šta priča o Marija, kakav film, kakvi bakrači, da idemo da jedemo, da pijemo. Evo, prvo da se nadovežem na to što si rekao, našla sam nišu. Samo da kažem, sam trenutak odluke je bio vezan i za to, te godine smo Nikola i ja otišli u Srbiju na 7 dana, mislim da smo imali slobodno samo 7 dana i sa malim detetom i sve to, i onda smo zapravo shvatili da imamo 7 dana da vidimo sve predstave koje smo hteli da vidimo i sve filmove koje nismo stigli da vidimo. I to je bio period, išli smo nešto u decembru, kada je sve to bilo zatvoreno i ja sam ušla u Jugoslovensko dramsko, tražila program i našla sam jednu predstavu, ušla sam u bioskop, našli jedan film, nešto je baš bilo, u tom trenutku, u tih 7 dana nismo mogli da upakujemo dovoljno kulturnog sadržaja i nismo imali dovoljno vremena. Ja mislim da sam u prošlosti duže bila u Beogradu i onda sam imala više prilike da ostanem da isplaniram jednu predstavu, drugu predstavu, jedan film i tako da se nakupim te neke energije koja mi ovde nedostaje. Međutim, shvatila sam da promenom života koju donosi porodica, više posete Srbiji, nema više taj luksus da sedim na predstavi ili da sedim na 5 predstava u toku nedelju dana. I onda je zapravo to bilo inicijalno zašto smo osuđeni, zašto smo osuđeni na to da samo prilikom posete Srbiji mi možemo to da doživimo i tu je negde krenula ideja. I tako je niša, što ti kažeš, našla zapravo mene ili nas. Nije bilo nekako planirano, prosto se osetila potreba. Spoje lepog i korisnog. Da, baš je onako bilo, to sam htjela da napomenem i bio je nedostatak. Baš nedostatak u srcu, u duši i svuda. Što se tiče konkursa, cijela ideja je krenula od toga da je to stvarno super ideja i kao što kažem, Orfelin je u prošlosti organizovao festival dokumentarnog filma i to su uglavnom bili festivali koji su trajali jedan dan i to jedan ceo radni dan. Dokumentarni filmovi su bili jedan za drugim i na kraju se završavalo sa nekim provodom u obližnjem restoranu. Tako da je sam festival kao festival postojao kao ideja u Orfelinu i ranije, međutim zbog finansijskih ograničenja i naše publike ovde koja prosečno nam na događaje dođe između
50 i 100 ljudi. Kad dođe 100 ljudi, to je uspešan događaj u DC-u, što u suštini teško je onda naplatiti i karte, da to bude dovoljno finansijski opravdano, da se uopšte renta neka sala. Tako da jeste, cela ta ideja pravljenja festivala je svima, eto, osim Nikoli, da kažemo, zvučala potpuno ludo. U stvari, niko nije verovao da ćemo dobiti finansijska sredstva i nije bilo poente krenuti u bilo šta bez finansijskih sredstava. Vidljivost je bila potrebna, vidljivost i opravdanost kadrova. Mi smo u dijaspori aktivni, bavimo se raznim stvarima, uglavnom to su sve aktivnosti neprofitnih organizacija na volonterskoj bazi, ali nas zajednica, da kažemo, poznaje i prosto smo morali da imamo i verifikaciju pre nego što, kad smo podneli za taj konkurs, jedan od uslova konkursa jeste da vas vaša dijaspora poznaje i zapravo da vas poznaje vaša ambasada, da poznaje vaše događaje. U suštini da vi niste neko ko je došao tek tamo sa strane i da uzme neki novac, a da posle toga to ne može da opravdano potroši. Tako da je krenulo od toga, samo dobra ideja, dok konkurs nije dobijen i dok na kraju krajeva novac nije legao, niko nije verovao da će festival da se desi. Znači, nama je, hvala Bogu, to je sve išlo jako brzo. Konkurs je bio u februaru. U januaru za Svetog Savu ja prilazim Orfelinu i kažem mi ovo treba da uradimo ovako, ovo je odlično. Oni uz maksimalnu podršku rade sa nama na tom projektu. Svi radimo zajedno. Završetak konkursa je bio, ja mislim, 10. februar. Znači, imali smo manje od 15 dana da završimo dokumentaciju. Ja sam srećom već imala pripremljen projekat. Završili smo dokumentaciju, objavljeni su rezultati isto u narednih mesec dana. Ja mislim da smo mi do maja imali novac na računu. Što je nama zapravo bio jedini pokazatelj da će se festival desiti u oktobru. I zato smo možda i hteli festival i ranije da radimo u septembru. Međutim, to je bilo jedino realno vreme i za sad nam se pokazalo kao optimalno vreme za festival u Americi, da kažemo, zbog kalendara koji je ovde vrlo specifičan. Eto, tako da nije bilo tih sredstava inicijalnih, ne bi se da festival ne desio. Naravno, ove godine smo nastavili i aplicirali na isti taj konkurs. Međutim, ove godine se drugačije radilo ocenjivanje konkursa i zapravo imali su druge uslove. Uslovi, da. Tako da smo mi probali da budemo deo toga isto i jesmo, podržani smo i dalje sa vrlo malom cifrom, ali nama dovoljno da možemo da preguramo i ovu godinu. Pored samog tog konkursa i podrške institucija, mi smo zapravo dobili ogromnu podršku dijaspore u vidu privatnika naših iz dijaspore i to nekoliko njih iz Čikaga. Tako je bilo prošle godine, koji se bave kamionima. Kako prošle godine, tako i ove godine. Tako da smo tome jako zahvalni, jer zapravo nadamo se da ćemo poboljšati njihovu vidljivost i, da kažemo, njihovu reklamu među srpskom dijasporom, da će oni tu imati neku vrstu satisfakcije, ali svi oni nas podržavaju sa nekom podrečenicom, volimo da podržimo sve naše što je pozitivno, pa i što je pozitivno i što je umetnost i što je promocija nečeg pozitivnog među Srbima ovde. Tako da prezahvalni smo njima, jer u suštini oni su negde, da kažemo, pola što se tiče finansija i iz institucija, naših sponzora, i neka treća kontrateža tome svemu je publika. I ako se gleda i u finansijskom smislu, to su neke 3 jednake kofe koje nam pristižu i koje nam zapravo daju temelj da sve ovo što radimo možemo da nastavimo da radimo i da je to dobro i da se ljudima dopada i da svi međusobno imaju koristi. A ono najbitnije je da promovišemo ono što je dobro i što vredi iz Srbije. Kad si kod upravo
te rečenice kod promovisanja, dolazimo do u suštini i misije ovog festivala. Koja je, po tvojom mišljenju, glavna misija ovog festivala? Da li u suštini, da li je cilj da dijaspora ovde u ovoj regiji, ali i širom Amerike, vidi u suštini šta se snima u Srbiji, da znači mi prezentujemo našoj dijaspori trenutni program, ili u suštini da Amerikanci upoznaju, mi živimo u Americi, znači da li Amerikanci upoznaju našu kulturu, da li da upoznaju našu umetnost, ili u suštini nešto treće koje objedinjuje ove dve stvari. Da, znači prva misija ili ti kišobran misija iznad svega jeste promovisanje pozitivne slike Srbije i srpskog naroda u Americi. Znači, mi živimo u Americi i da kažemo da je to glavni cilj festivala. Ta pozitivna slika i uopšte ta pozitivna energija koja stvarno postoji u Srbiji, ona čak treba da se promoviše i među našim ljudima ovde. Slažem se. Znači, mi kroz Vašington praktično širimo sliku o Srbiji na svet. Znači, mi mu dođemo u suštini ko mini Ujedinjene nacije. Da. Pitao si za misiju. Znači, misija je vrlo široko i ja se stvarno... pojam, naravno. Mislim, i sa time se vodimo kada pravimo program i u suštini najbitnije je to da se pokaže ta šarenolikost srpske filmske produkcije, srpskih autora. Baš je vrlo inspirativno i vrlo izazovno. Prošli smo kroz konkurs, na jednoj filmskoj platformi smo objavili konkurs gde smo zapravo pogledali puno filmova iz Srbije i ja sam zapravo bila oduševljena. Da imamo neograničena sredstva i neograničeno vreme u bioskopima. Ja mislim da smo imali preko 90 fenomenalnih filmova koje nismo mogli da pustimo u ovom programu. Tako da ja bih voljela da nas podrži još neko pa da dodamo još neke filmove. Ali da, uglavnom stvarno ima dobrog materijala, tako da... Ima, slažem se svakako i u suštini jedno i pitanje vezano za to poređenje. Sada, znači, iz ove perspektive tvog života, kada živiš ovdje u Americi već koliko godina i pre toga, kako ti lično gledaš na našu sedmu umetnost? Sada, znači, iz ove perspektive kad si u inostranstvu, pošto vidim da kako se zove, baš lepo pričaš o našoj produkciji, jednostavno, da li smo i mi, generalno svi, kad smo kući, da li smo uopšte razmišljali o tome koji filmovi, kakvi filmovi se prikazuju ili jednostavno, ok, izađe neki film, bude reklamiran, bude u svim medijima, kao ja moram to da gledam, samo zato što se prikazuje u medijima, baš je medijski propraćen, a jednostavno filmovi koji nisu medijski propraćeni, što ti kažeš, sa manjim budžetom, jednostavno, da li to ni ne dođe do nas uopšte, kad smo u Srbiji? Pa evo, prvo da počnem s tim da ja nisam obrazovana za niti filmsku produkciju, niti filmski menadžment, niti menadžment umetnosti. Znači, moje obrazovanje zvanično je Fakultet primenjenih umetnosti, dizajn interijera i sad u Americi radim kao arhitekta i to mi je, da kažemo, puno radno vreme. Tako da i moje znanje o svemu tome je od jednog konzumenta umetnosti koji je samo sada dobio priliku da nauči malo više o tome, ali ono što sam čula i što sam naučila za ovih 2 godine, evo to mogu da podelim. Festivali u suštini, veliki festivali postoje za određene promocije filmova i za filmski život filmova, znači počeši Kana, evo sad Toronto filmski festival i određenih festivala koji su veliki festivali i bitni za same stvaraoce filmova, znači od produkcije preko svih umetnika koji rade na tom kompleksnom projektu. I ajde da kažemo da ja uopšte ne gledam u te festivale kao naše modele, nego kada pričamo o manjim filmskim festivalima, moje razumevanje filmskog festivala jeste da imamo našu temu festivala, jeste srpski film ili ti film koji je nastao u produkciji ili koprodukciji u Srbiji
koristi srpske umetnike. Da li je to znači scenario ili režija ili sama gluma, znači vrlo širok pojam u tom smislu. I pošto je to naša tema, svaki film koji zapravo upadne tu je film vredan našeg pogleda, da vidimo da li može biti selektovan za naš festival. Naša negde ideja vodilja jeste da festival napravimo dovoljno usaglašenim, da imamo dovoljno komercijalnih filmova koji su atraktivni publici, da bismo publiku koja nije navikla na neke ozbiljnije i kompleksnije festivale umetničkog filma, da može da pronađe film koji će njima biti dovoljno komercijalno zanimljiv i da ubacimo dovoljno umetničkih filmova koje mi smatramo da možda sutra neće biti prodati za bioskopsku projekciju u ne znam koliko hiljada primeraka, ali je bitan za publiku da je vidi, bitan je za prosto publiku da priča o toj temi, da pogleda tu glumu, da pogleda tu dramaturgiju, uopšte da ima nešto što je vredno publike, a da nije po defaultu zapravo komercijalno. Da kažemo, ok, to su svi filmovi koji će sutra biti blockbusteri u srpskim bioskopima. Ne, nego da imamo balans između ta dva. Znači, film koji je komercijalan, koji zapravo pretenduje da bude komercijalan i balans sa određenim umetničkim filmovima koji su bazirani na nekim drugim poentama. Imamo još jedno ovde pitanje koje u suštini misli da smo odgovorili pre 15 minuta, to je koliko je festival važan za našu zajednicu. Mislim da smo definitivno apostrofirali, utvrdili da Srpski filmski festival u Vašingtonu, u ovakvom formatu, s ovakvim filmovima, je definitivno veoma važna stavka koja objedinjuje naše ljude prvenstveno, a zatim, kao što smo rekli, sve ostale. Ok, ajde sada malo da, što bi rekli, da filmskim žargonom, da zavirimo malo iza kulisa. Sa organizacione perspektive, onako koliko možemo ukratko, mislim, sad ulazimo u dome nečega što ne može nikako ukratko, obzirom da smo radili na tome, ali kako izgleda napraviti festival u Vašingtonu? Da, zanimljivo je, turbulentno i bez ljudi nema ni festivala. Tako da, kad si rekao koliko je bitan festival za zajednicu, toliko je i zajednica bitna za festival. Znači, nema jednog bez drugog. Nama da nismo imali zajednicu prošle godine, veliki oruk koji se desio prošle godine i koji se nastavlja ove godine na zapravo krilima 30-ak volontera koji su učestvovali u svemu i od početka do kraja. To je najbitniji deo i pogotovo što dolazimo, trenutno smo u vremenu, ne dolazimo, nego trenutno smo u vremenu gde je vreme najskuplje, gde ljudi prosto od svojih obaveza, sadržaja. DC je takav grad da ima stvarno različitog sadržaja i to ne mora da bude Srpski filmski festival. Vi ako hoćete da se zabavite, svaki dan ima neki festival nečega. Odvajati vreme, ako si deo srpske dijaspore, odvajati vreme za nešto ovako je zapravo vrlo pohvalno. Ja sam zahvalna svim našim ljudima koji, pored svih ostalih aktivnosti koje mogu da rade, zapravo dođu na festival, pogledaju film i osete tu potrebu i tu potrebu zadovolje time što će doći da pogledaju film o ne znam, koja god da je tema. Kako god da je tematika, da. Niko se od nas ne bavi festivalima, inače svaki dan, nije nam to glavna aktivnost. Svi imamo neke svoje poslove i onda ne znamo tačno šta možemo da doprinesemo. Uzimamo određene delove festivalske organizacije pa kao pokušavamo da budemo dobri u tome, ali ne znam, niko od nas nije školovan, ne znam, ni za socijalne medije, ni za različite teme
kojima moramo da se bavimo. Tako je. Na svakodnevnom nivou. Tako da to je izazovno i u suštini što je više novca u organizaciji, to je organizacija zapravo kompleksnija i potrebno je više ljudi da sprovedemo sve to u delo. I mi smo prošle godine, reci mi koliko smo već imali gostiju, ja sam tačno zaboravila oko 8-9 gostiju, je li tako? Oko 10 gostiju. 10 gostiju. Da. Znači mi smo imali 10 duša o kojima smo vodili računa punih 5 dana, ajde da kažemo. Od toga da li su jeli, da li su pili, da li su se prošetali, da li su našli radnju. Neki su dolazili i sa roditeljima ili sa nekim drugim, pa sve to zajedno da organizujemo. Tako da ja mislim da je zapravo nama najteži deo bio organizacija tih gostiju i svega toga što ide iza, plus smo imali jako kompleksan program, jer smo, opet kažem, imali malo veća sredstva. Ove godine se pokazalo da sa malo limitiranim sredstvima imamo i limitirani broj gostiju. Ja bih voljela, pošto smo sad naučili puno toga od prošle godine, slažem se. Ja bih voljela da sad opet imamo 10 gostiju, jer sad tačno znamo što treba da radimo. Ja sad ne znam da li ih 10, Nikola, da li će se složiti s ovim? Da, ali sad bismo tačno nikakvu grešku ne bismo napravili, ali nažalost ove godine imamo manji broj gostiju, nadamo se da će sledeće godine biti 10, tako da mislim da će zapravo organizacija biti malo lakša ove godine samim tim što imamo i jedan broj dana manje. Prošle godine smo imali 4 dana filmskog festivala, ove godine smo to malo rasporedili na nekoliko predprojekcija plus 3 dana samog vikend festivala, tako da smo tu negde smanjili broj direktnih učesnika, ali generalno organizacija se sastoji od nekoliko ljudi koji su u direktnoj poziciji odlučivanja, zato što zapravo teško je napraviti dobre odluke u mraku, jer mi smo to radili prvi put i nismo baš znali šta bi bila najbolja odluka i onda je bila situacija da 5 glava razmišlja bolje nego 1 glava, tako da smo, u početku nas je bilo nekoliko u organizaciji dok smo osmišljavali sam festival prve godine i onda smo nakon toga počeli polako da dovodimo različite ljude za različite teme festivala ili ti delove festivala, da bismo za sam festival imali nekih 30-ak volontera koji su zapravo na samom festivalu učestvovali tako što su prodavali karte, prodavali majice, sprovodili ljude, učestvovali u bilo kakvoj vrsti organizacije. Od prošle godine od tih volontera zapravo imamo i nekoliko volontera koji su postali deo stalnog sastava i to je fenomenalno jer sad već su upoznati sa samim festivalom pa je lakše onda zapravo iskomunicirati i organizovati sve te potrebe samog festivala. Tako da ove godine mislim da je to nekako malo organizovanije. Da, malo veći fluid ima, da kažemo, lepše teče. Pa gledaj, ja kako vidim, jeste, bilo je glamura, pogotovo tokom prošle godine bilo je glamura i crvenog tepiha i šampanjca, ali i tekako je bilo i stresa i sastanaka online i Excel tabela i mailova milijardu koje si prvenstveno ti slala na sve strane u svoje svakodnevne obaveze. Ali hajde da tebe konkretno pitam, šta je tebi bio najveći izazov prošle godine? Da li je to bila logistika, da li je to bio prostor, iznajmljivanje prostora i celokupna organizacija? Ili su to bili naši gosti? Ništa od toga što si ti rekao. Ništa? Da, znaš šta mi je bilo najveći izazov? Najveći izazov mi je bilo bila motivacija naših ljudi ovde koji su bili direktno učestvovali u organizaciji. Kada se radi volonterski, svako radi iz nekog interesa. Bitno je da svako taj svoj interes prepozna na početku.
Znači, meni je jasno zašto ja radim određene stvari i zašto trošim i svoje porodično vreme, zato što želim da sačuvam taj srpski identitet kod sebe u dijaspori i to je moj lični interes. Imajući taj lični interes, ja i radim sve ovo što radim, između ostalog i filmski festival. Radili smo pre toga i različite druge humanitarne žurke i bila sam deo raznih organizacija, igram u folkloru, dete nam ide u školu u Srpskoj crkvi, sve je to iz jednog interesa. Kada neko se obaveže da bude volonter, a nije mu jasno zašto to radi, negde potajno ima taj interes srpstva, ali u stvari možda bi voleo da potajno zaradi novac. Ili potajno ima taj interes, ima neki drugi interes. Hoće da bude blizu, ne znam, srpske dijaspore ili glumaca. Da, hoće da priča sa glumcima. Hoće da... To sada samo pričam na temu festivala. U suštini to se računa za svaki događaj gde vi nešto volontirate. Ja volim da kad krenem s nekim nešto da radim i kad se neko prijavi da bude volonter, da jasno imam sliku šta je njegov interes, jer možemo sutra zajedno da radimo na tome interesu. Ako to stvarno, ne znam, ta osoba voli da se slika sa poznatima, nema problema, mi ćemo sve raditi zajedno i na kraju ćeš se slikati sa poznatima i sve će biti u redu. Bitno je definisati taj interes. Kada on nije definisan i kada vi radite nešto u nekoj sivoj zoni, samom sebi ste u sivoj zoni, svaka vrsta realizacije za vas je neuspeh. Taj interes nije bio jasan ni nama s kojima ste krenuli da radite, ni vama možda čak nije jasan koji vam je bio interes i zašto ste potrošili vreme. Mislim da je to bio najveći izazov. Žao mi je bilo zapravo što sam propustila da tim ljudima skrenem pažnju, da jasno definišu razloge svog učestvovanja u određenoj organizaciji i da zajedno radimo na tome da su svi volonteri na kraju događaja srećni. I to je u suštini najbitnije. Obzirom da sam i ja bio deo cele priče, mogu reći da definitivno su se stvari iskristalisale. Upravo, bukvalno zadnjeg dana festivala su se stvari iskristalisale vezano za pojedince sa nedostatkom motivacije ili pojedince za koje su mislim da su i oni sami bili iznenađeni koliko su doprineli svojim radom i svojim trudom i zalaganjem, s jedne strane, a s druge strane priča vezano za ljude kojima je motivacija u suštini nije bilo prikazivanje i pomaganje srpskom filmskom festivalu. Ne znamo tačno, ali idemo dalje, iskristalisali su se stvari tako. To je najveći izazov i svako ko trenutno učestvuje u organizaciji u tom smislu, to smo postavili odmah na početku da bude jasno i da bude transparentno, da interesi moraju da budu jasni i vidljivi i svima definisani i da vas niko neće forsirati više od vremena koje želite da date. Da, i to je negde bitno. Možda mi je i to žao što nisam osetila kad je neko previše preforsirana je, da kažemo, previše zauzet, da je previše obaveza palo na jednu osobu ili previše odgovornosti je palo na jednu osobu. Mislim da treba to da se pravednije deli i to su možda te neke lekcije koje smo naučili prošle godine. Tako da, eto, to je možda, kad me pitaš za najveći izazov, to mi je bio možda najveći izazov, da, prošle godine. Sve ostalo je nekako bilo baš zabava. Da, slažem se, svakako. Mi smo se super zabavljali, zar ne? Tako je na kraju. I nastavljamo upravo zbog toga i jačim tempom i podižemo na viši nivo upravo zbog preležanih tih malih boginja. Ajmo sad malo nekim pikanterijama, a bilo ih je vezano za te naše goste, prvenstveno za glumce, za režisere iz Srbije, kad su oni dolazili, kako su dolazili, su to bile neke anegdote vezano za izgubljeni prtljak za vize, za avione, kako organizovati, kako organizovati. Bilo za prtljak? Pa ne, ono... Nije, Rekao, da li moguće da je bilo?
Pa bilo je izuzetno zanimljivo, znači dosta naših gostiju prošle godine od 10 gostiju, nekih 5 je zapravo bilo bez vize. Tako da kad smo ih pozvali da budu gosti, ja sam učestvovala u nekih 5 vađenja vize. Znači sam festival je slao pozivna pisma, od toga da je, ne znam, od Nikolinog brata žena je pomagala jednom reditelju kako se aplicira online. Mislim, svega je bilo i sve je bilo super zabavno i uglavnom, ajde da kažemo, taj vize i te pripreme, da kažem da smo mi zapravo učestvovali u vađenju vize jedne glumice koja na kraju bez reči i glasa samo nije došla na festival, tako da bilo je i toga. Imali smo jednu gošću koja se samo nije javila i nije pojavila. Tako da bilo je tih zanimljivosti i bilo je u samom dolasku, ja sam malo flegma i meni sve to ništa ne predstavlja veliki stres, ali desilo se da je jedan naš gost koji je trebao da bude na samom otvaranju zapravo kasnio iz Njujorka. Kasnio je i to vrlo je kasnio i da je na kraju iz voza uleteo u taksiju se presvukao i izašao direktno na scenu. Popio u stvari 2 rakije i izašao na scenu. Tako da eto, to se desilo, ali meni je sve to bilo okej. Bitno da se on pojavio na kraju. Mislim, na početku se pojavio, pozdravio svoj film. Njemu isto bilo bitno jer je to zapravo bio njegov film to veče. Da. Druga anegdota što je meni bilo zanimljivo, mi smo bili podržani, znači, od strane Ambara i ove godine smo, hvala im puno na podršci, od strane Ambara i od strane tadašnjeg El Centra, koji je danas zatvoren, nažalost. Tako da smo mi naše goste, a ti si tu više bio prisutan, svaki dan vodili ili u Ambar ili u El Centro. Međutim, problem sa time je bio što naši domaćini su bili vrlo darežljivi i široko otvoreni, da je to bukvalno bilo teško pijanstvo u 2 popodne. I onda smo mi imali bukvalno nekih 5, 6, 10 gostiju koji su konstantno smo jurili po DC-u. Da. I to je nama bilo presimpatično, neki manje, neki više, ali svima je njima bilo to i zabavno, jer i oni su ovde, neki su bili prvi put i u Americi, neki prvi put u DC-u, baš je sve bilo nekako vezano za to i to je bilo super zanimljivo, da bi panel koji smo organizovali, meni je on bio izuzetno zanimljiv, baš zbog toga što je cela ekipa ili grupa ljudi koja je učestvovala u panelu, to je znači bio Goran Radovanović reditelj, Goran Stanković drugi reditelj, Kosta Đorđević reditelj i ja mislim da smo stavili Nenada Stankovića iz Toronta tu na panel, da bi se oni, pošto su došli iz El Centra sa nekoliko margarita, seli tu i krenuli da se raspravljaju među sobom. O ulozi filmova na stranim festivalima i zašto je bitno da srpski reditelji dolaze na strane festivale. Jedan viče, hoćemo finansijsku podršku da nađemo investitore, drugi kaže, pa ne. Kad se setim. To je, bitno za srpsku kulturu i oni se tako u sred panela raspravljaju. Da, i to je bilo prezanimljivo. Ja mislim da je baš bilo zabavno. Mislim, ja naravno karikiram, nisu oni bili sad ne znam koliko. Naravno. Da, pijeni. Ko je bio tamo, nadam se da je neko ko gleda ovo i bio na tom panelu. Meni je to bilo zlata vredno. Znači, toliko je bilo zabavno i toliko su bili iskreni u svojim odgovorima. Mi smo dugo sa Bordom Orfelina, mnoge sastanke smo vodili baš na tu temu, gde je Milena Garfield iz Orfelina postavljala stalno to isto pitanje koje su i oni postavljali na toj sceni i to koji je interes, šta mi to donosimo, šta su teme. Ista ta pitanja su oni na samom panelu zapravo diskutovali tamo i to su i njihova pitanja.
Mislim da ih nismo rešili, mislim da nismo dali Enigma. odgovor na ta pitanja, da, Enigma i dalje. ali se bavimo time. Hoću da kažem, bitno je da pričamo o tome i nije tema ovog festivala da reši ta pitanja, niti da odgovorimo na to da li mi doprinosimo filmskoj umetnosti u Srbiji, nije ništa tu definisano, ali je bilo zanimljivo jer smo mi u sebi imali te dileme, mi smo među sobom postavljali ta pitanja i onda smo ih videli na sceni kako i oni ne mogu da daju odgovor i onda nam je to bilo fenomenalno zato što to su jedna univerzalna pitanja koja nas zapravo i motivišu da idemo dalje i još jednu godinu. Ja se stvarno nadam da ćemo još mnogo godina da radimo ovaj festival. To bi bilo fenomenalno, naravno, u bilo kakvoj organizaciji u smislu Orfelin, pa sad ispod Orfelina kogod sutra dođe i sa nama umesto nas ili u bilo kojoj organizaciji u tom smislu. Mislim da Orfelin to stvarno može da iznese još puno godina, tako da radujem se da odgovaramo na to isto pitanje. Takođe, ja bih samo napomenuo, nadam se da će se složiti svakako. Prvo, veliki pozdrav, nadam se da će neko od naših gosti imati priliku da pogleda ovaj podcast. Puno pozdrava za sve. Seća se, ja sam u suštini imao najviše tog nekog bliskog kontakta sa svima, tako da mogu ti iskreno reći da svi su bili prezadovoljni, ne karikiram, uopšte ne karikiram ovom prilikom, svi su bili prezadovoljni nakon završetka festivala, toliko su, kako da kažem, imali pozitivna iskustva, da jednostavno mi smo i dan danas sa njima u kontaktu, desi, kako si, šta radiš, ti ima novo, kako, šta se dešava. Tako da jednostavno ja mislim da je u suštini to glavni pokazatelj kako smo mi sa strane Srpskog filmskog festivala, kako smo se mi pokazali kao domaćini i kao organizatori celog ovog festivala. Baš kad si to rekao, evo da spomenemo, znači prošle godine u našoj organizaciji prvi branding celog festivala od prošle godine, moramo spomenemo Miroslava, Mirror on the Wall. Miroslav, naš umetnik, da ne kažem grafički dizajner, pre umetnik iz Čikaga. On je bio deo organizacije. Aleksandra Škorić, koja je zapravo možda prva osoba koju sam ja posle Nikole, ja kažemo s Nikolom živim, pa je to bilo jednostavno, ali prva osoba posle Nikole kojoj sam saopštila ideju filmskog festivala i koja je pružila punu podršku i bila deo organizacije prošle godine. Detalj, na primjer, Aleksandra Škorić je bila kriva što smo svim gostima dali fenomenalne poklone koji su vezani za DC. Ne znam, suveniri neki, Jackie Kennedy bisere za dame, određene druge suvenire za muškarce, tako da kažemo, to je samo jedan mali detalj koji ja nadam se da je njima ostao u sećanju. Da, Aleksandra, Jelena Ivanjac, koja nam se priključila u delu PR i marketinga, ona je učestvovala i u nekim idejnim stvaranjima određenih stvari, tako da i ona je bila deo festivala. Brankica Ralić iz Srbije, koja nam je pomogla, u stvari učestvovala u selekciji kao selektor, i Nevena Jovanović iz Beograda, koja nam je pomagala administrativno iz Beograda, tako da pozdravljamo i sve njih ovom prilikom. Da, i onda određene volontere koji su sad ove godine preuzeli neke funkcije i počeli mnogo više da se angažuju, ajde da kažemo. Prepoznali su. Da, prepoznali su svoju fenomenalnu ulogu i vrednost u festivalu. Tako je. A reci mi, ti konkretno da li tokom prošle godine, mada ajde, evo, ovo pitanje vezano i za planiranje i organizaciju ovogodišnjeg filmskog festivala, da li si imala moment kada si sela negde ili ne znam ja i rekla, ma ne mogu više, bre, odustajem, čoveče, jer nešto se desilo, ne znam ja šta ti je bilo na pameti i samo ti je prošlo. Poznavajući tebe, mislim da u suštini sam dao i pitanje i odgovor, mislim da ti to nije palo. Ne. Ali jednostavno, uprkos, ovo pitanje postavljam uprkos tome što dosta stvari se dešavalo
prošle godine, dosta stvari se i evo sada dešava, prvenstveno DC, ova celokupna politička situacija i budžet koji je manji i mislim, dosta stvari, da ne nabrajam, jednostavno, da li ti se ta situacija desila? Ne. Da li si bila možda, ajde, ako ti se nije desila, što je konkretan odgovor, ajde malo da parafraziram pitanje, da li si imala situaciju gde si počela da sumnjaš u neke stvari ili jednostavno, da kažeš, moglo je da se promeni prošle godine, ali ajde, nismo promenili prošle godine, ajde da pokušamo ove godine da promenimo neku stvar, ne znam. Da. Ne sumnjam da festival treba da postoji. U celogodišnjoj sam komunikaciji sa određenim i produkcijama i malim producentima iz Srbije i većim produkcijama i, kažem, bukvalno one man show gde male producentske kuće prave fenomenalne filmove i u godišnjoj sam, kažem, stvarno komunikaciji sa njima i iz te komunikacije sam shvatila da ova vidljivost mora da postoji. Znači, da negde filmski festival kao takav treba da postoji i da to bude između, da ne bude maksimalno komercijalan, jer tu onda gubi svaku vrednost, nego da mora da ima dovoljno prostora da donese i dokumentarni film ako treba i određeni igrani film koji je malo niskobudžetni, ali opet dovoljno vredan. Tako da ja nikad u ovih 2 godine nisam pomislila, ok, festival više ne treba da postoji. Nije u jednom trenutku. Međutim, izazov je naći finansijska sredstva, ali izazov je naći finansijska sredstva, ne znam, i za sve. Tako da, ovo je samo jedna od stvari za koje je to izazov i napraviti festival dovoljno atraktivnim za određene investitore je bila moja želja prošle godine i možda mi je želja ove godine i mislim da u tome nisam uspela još uvek ili da uopšte kao tim nismo u tome uspeli, ni ne razmišljamo na tu temu zato što se oslanjamo na prodaju karata, male donore, potencijalno neke konkurse. Međutim, da bi ovaj festival se održao, mi ne možemo da ga održimo na osnovu prodaje karata. Iako smo prezahvalni celoj dijaspori koja dođe i kupi karte i dođe na filmove, da bismo doveli gosta iz Srbije, ove godine to nas košta oko $4.000, da bismo po osobi, ili $3.000, ja kažemo $3.000 po osobi. Da bismo doveli 2 gosta, to je $6.000 po osobi. Da bi, na primer, da bi neko došao u bioskop da gleda film, on neće da plati kartu više od $30, jer svaka karta preko $30 nije razumna. Kada spojite taj trošak plus troškove samih glumaca, gostiju, dovodimo do toga da festival mora da nađe neku vrstu avenije gde će da komunicira sa određenim investitorima i da kažemo ovo je bitno za nas, ovo je bitno za dijasporu, ovo je bitno za kulturu, bitno je za film, bitna je ta prisutnost, ali evo, podržite nas i nađite interesa kako ćete da nas podržite. Mislim da je to nešto što još uvek nam nije kliknulo, u smislu nije savršeno i ja bih voljela da sledeće godine budemo bar na ovom ili boljem nivou. Da li će finansije to dozvoliti sledeće godine, bukvalno ćemo zavisiti od partnera, od naroda, od dijaspore, bukvalno zavisimo od toga i ja bih voljela da sledeće godine isto imamo minimum 3 dana, da isto imamo minimum 2 ili 3 gosta, ali to traži određeni budžet i u suštini, eto, to je možda jedini trenutak gde ćemo da razmišljamo šta je festival sutra. Da li ga neće biti? Nikako, bit će ga sigurno, jer mi možemo u nekim manjim dimenzijama da ga uvek formatima napravimo, tako da to je neminovno. Imamo, baš što kažem, odličnu podršku iz Srbije od produkcija. Zapravo oni nama i šalju filmove, šalju nam nove premijerne filmove.
ove godine ćemo imati film koji nigde nije prikazan u nijednom bioskopu, ne zovemo ga svetska premijera, ali je bukvalno svetska premijera, tako da to je vrlo... To je za svaku pohvalu. Počasno i mi smo presrećni zbog toga, ali da kažem da su to neke stvari koje uvek mogu sutra da dovedu u pitanje i da se mi zapitamo kako će festival da izgleda, a to da ga neće biti, to nikako, bit će ga sigurno. Srpski filmski festival u Vašingtonu 2026. godine, pratite. Da. A reci mi, sad kad smo se dotakli u suštini malo i toga, pa da kažem, poređenja po tebi, kada pogledaš Srpski filmski festival 2024. i sada 2025. Koje su to neke glavne razlike, u suštini da li ih ima? Ja mislim da ih ima. Koje su to glavne razlike? Šta se tu najviše promenilo? Da li se nešto uopšte i promenilo? Pa, čini mi se da, osim tehničkih razlika, da je jedan dan manje, da smo ove godine uključili pre-screening. Čini mi se da smo koristili prošli festival kao veliku nauku za nas za ovu godinu. Kad se završio prošle godine festival, svako je pojedinačno iz organizacije imao priliku da napiše po stavkama šta nije bilo kako treba i šta bi trebalo sledeće godine da se promeni. I mi smo te stavke imali da bismo ove godine, pre nego što je sama organizacija krenula, ako se sećaš, poslali smo... Anketu. Da, anketu. Anketa je bukvalno bila šta mislite da li festival treba da traje ovoliko dana, šta mislite koja je bolja lokacija, prosečna karta, šta mislite da je realno, šta mislite da nije. Bukvalno smo radili analizu tržišta i naravno dali svima priliku da kažu svoje mišljenje i to je poslato na oko 50-60 adresa, tako da je to bio vrlo lep reprezentativni uzorak. Tako da u mojoj glavi vrlo se razlikuju. Samim tim što mi se čini da ove godine više ljudi je idejno uticalo na organizaciju festivala, iako oni možda toga nisu ni svesni. Ali, na primjer, prošle godine smo imali festival na 4 lokacije, jer smo krenuli od te premise da mi živimo na lokaciji gde imamo 3 različite države, Virginia, Maryland i DC, i hteli smo da svaku lokaciju, jedan dan u Virginiji, jedan dan u Marylandu, jedan dan u DC-u, misleći da će to da nama donese određenu popularnost. Međutim, te različite lokacije su nam dovele zapravo dosta do zbunjivanja, nisu bile uspešan deo festivala, ajde da kažemo. Tako da smo ove godine se trudili maksimalno da nađemo jednu lokaciju za sva 3 dana. Međutim, zbog tehničkih ograničenja uspeli smo da nađemo 2 lokacije za 3 dana. Prvo veče je otvaranje u petak u AMC Georgetown, subota i nedelja su u Miracle Theater na Capitol Hillu. Tako da time smo, da kažemo, naučili od prošle godine i to se vrlo razlikuje, da sve bude na jednoj lokaciji, u stvari eto na 2, ali da smanjimo taj deo gde imamo više lokacija da pokrivamo, jer to nije bilo bitno na kraju krajeva. Onda, prošle godine smo imali samo jedan filmski pas ili ti karta koja vam omogućava da prisustvujete svim događajima festivala. Ove godine smo to raščlanili, jer teško je ljudima da sva 4 ili 3 dana izdvoje za festival. Tako da smo raščlanili i ove godine imamo pas za petak, pas za subotu i pas za nedelju i naravno prodajemo i individualne karte za filmove. Međutim, svako ko kupi pas dobit će šolju na poklon. Tako da time zapravo svaka vrsta kupovine pasa i kupovine karte, kupovine šolje je donacija za Orfelin i u januaru ove sledeće godine dobit ćete e-mail u kome vam piše koliko ste tačno donirali za neprofitnu organizaciju koju možete da koristite za vaše taksene svrhe. Tako da, eto, ove godine je razlika u tim individualnim pasovima, u lokacijama, a u samoj ideji, u kombinaciji filmova, komercijalno i umetnički, to smo negde na istom i da kažemo da je ove godine razlika da imamo manje gostiju. Kad spominjemo
prošlu godinu, ovu godinu, hajde da se osvrnemo i na tvoje memorije sa prošlogodišnjeg festivala, neki moment sa prošlogodišnjeg festivala koji ti je ostao i koji će ti ostati zauvek u sećanju. Bilo da je to neki film, neki gost, neka situacija iza kulisa, nešto što se desilo možda i pre festivala prilikom organizacije, možda neka reakcija publike, jednostavno šta će tebi ostati u sećanju? Mislim da mi je najviše možda ostao u sećanju film Nedelja i zapravo naš poslednji dan festivala. Svaki dan smo imali određene aktivnosti, bili smo svi elegantni, imali smo, ne znam, i prijem u ambasadi, primili smo nagradu, onda imali smo nekoliko javnih projekcija i tako dalje. Hoću kažem, svaki dan je bio tako aktivan, međutim kad je došla napokon nedelja, kad je došla prava nedelja i kad je došla film Nedelja, naš tim je zapravo ceo bioskop koji ima stolove i stolice organizovao tako da smo imali karirane stolnjake i male ruže na stolovima. Izgledalo je sve kao jedna velika kafana, bioskopska kafana. I nekako mi se čini da smo bili opušteni jer je već kraj i posle gledali smo svi film Nedelja i stvarno je sve bilo tu nekako, atmosfera mi je tu bila najopuštenije, opušteno, da. I nakon toga smo uradili, imali smo ceremoniju nagrada, posle toga su išli filmovi, išao je film koji je dobio nagradu Radnička klasa ide u pakao, a mi smo, ceo tim je otišao, ako se sećaš, na večeru u Ambar, glumci, reditelji i mi kao organizacija. I kao da je prošao, ne znam, voz kroz nas ili pored nas i onda smo svi osetili neko olakšanje. Iako smo non stop bili, zabavljali smo se i sve to, ali nekako taj trenutak i ta nedelja i posle toga druženja u Ambaru možda je meni ostavilo, kao najzanimljiviji, najupečatljiviji deo festivala prošle godine. Divno. Evo, vraćam se u svojim mislima i na tu nedelju i na celokupan festival. A reci mi sad malo da se prebacimo na ovu godinu. Šta publika može da očekuje ove godine? Možemo, odnosno da li možeš ti da nam otkriješ neka iznenađenja vezano za nekog gosta, za možda neki film koji bi ti izdvojila. Ne znam da li sad u ovom momentu možemo baš da pričamo. Pa možemo da pričamo o filmovima i možemo da pričamo o događajima, o žurkama. Ovako, da krenemo, znači, od predprojekcija. Imaćemo nekoliko predprojekcija i one će biti onako skromnije, međutim, stvari u tome da svako ko kupi pas za jedan dan ili za sve dane, imaće pristup toj projekciji za džabe, bez naknade. Tako da u stvari pokušavamo da damo jednu benefit ljudima koji podržavaju festival u vidu kupovine pasa. Tako da to je možda zanimljivo, to nismo prošle godine imali i stvarno pozivam sve da dođu na predprojekcije. Petak počinjemo sa odličnim filmom koji dolazi iz srpske produkcije, koji je kao neka futuristička priča. Petak 17. oktobar. Jeste, petak 17. oktobar, AMC Georgetown. Pre toga ćemo imati mali crveni tepih ili ti prijem gde ljudi će moći da se slikaju, da se druže sa našim gostima ili gostom, vidjet ćemo kako će to da bude. Uglavnom, naš trenutni gost je akter tog filma, tako da se nadamo da, neću još da otkrivam jer ja uvek kažem dok ne kupimo avio kartu ne otkrivamo. Uglavnom sve je potvrđeno, ali eto samo dok se ta avio karta ne legne u naše račune, nećemo zvanično da idemo sa imenom. Uglavnom, odličan je film, ja sam ga gledala, zanimljivo kod tog filma jeste da je prvo većina filma je snimljena sa Žarkom Lauševićem koji je nažalost preminuo i tako da oni nisu mogli da završe film i onda je ceo film sedeo dugo i nisu znali šta da rade s njim, dok ga potpuno nisu prepisali i napravili drugačiji scenariju, iskoristili neke scene iz tog originalnog pa dosnimavali.
ta kombinacija svega toga, ljudi nekad nailaze, to nekad smatraju da to nije tako trebalo da se desi, imaju mišljenje o tome, međutim, ja sam sa potpuno svežim očima, znajući celu priču, zapravo šta je film sve proživeo i da je Žarko bio zapravo jedan od glavnih glumaca filma. Kad sam stavila sve to na stranu, pogledala film, ja sam stvarno bila ponosna što je to naš film na srpskom jeziku, glavni glumac je Jovan i baš bih voljela da i naši ljudi koji pogledaju taj film u petak se osjećaju isto tako. Da su ponosni što je to iz naše kinematografije. Tako da, eto, to je petak. Nakon filma nastavljamo, idemo na žurku, DJ party, uglavnom će biti, taj petak veče smo u Ambar Lounge-u ili ti prizemlje Ambara Clarendon. Znači Ambar Clarendon, u prizemlju dole, DJ žurka, glavnom tema muzike, to ćemo objaviti, ali neće biti srpska muzika za taj petak, tako da više detalja o tome kasnije. U subotu krećemo program sa filmom Izolacija. To je film Izolacija koji isto bio nagrađivan. Odličan je film, sniman je na Tari, tako da mislim da je zanimljiv i vizuelno i po temi. Igra Miloš Biković. Odmah nakon tog filma idemo na film Iza osmeha o Vladi Divljanu. To je kratak dokumentarni film, u stvari nije ni dokumentarni film, to je kratak film napravljen snimcima iz Vladine ruke. Vlada je snimao puno sa svojom ličnom kamerom. 10 godina nakon njegove smrti oni su otvorili njegovu kutiju i našli te snimke. I reditelj Marko Đorđević, koji inače je fenomenalan naš reditelj, radio je film za Danas toliko i još mnoge druge filmove, on je uradio režiju tog filma, tako da smo ponosni što imamo taj film zapravo u svom programu. Nakon tog filma ide film Među bogovima, to je film Vuka Ršumovića, tema je imigrantski život ili ti izazov u Srbiji. Imigrantkinja iz Afganistana doživljava određene izazove u Beogradu i prikazan je vrlo onako zanimljivo jer svi smo mi imigranti ovde ili kao većina nas, a prva generacija su imigranti na ovakvi ili onakvi i onda je zanimljivo kako se neka druga nacija snašla u Beogradu. Tako da, eto, vrlo je miran film, ali sa puno pouka, sa puno nekih potresnih scena. Imate dovoljno vremena, završava se sve oko 7:30, da se presvučete, da se sredite i idemo na žurku. Opet žurka. Uživo žurka, tako je, da. Svaki dan. DC Acoustic Band, naš najbolji muzički sastav u DC-u. Mnogo smo ponosni na njih, tako da idemo u Ambar opet Clarendon, na prvom spratu Ambara, družimo se sa njima. Nedelju počinjemo sa filmom Sunce nikad više. To je debitanski film i zapravo radi se o porodici koja živi na lokaciji u kojoj treba da se kopa rudnik. I nakon tog filma idemo na komediju. Komedija je Biće novih leta. Svi znamo da srpska porodica mora da ode na more jednom godišnje. Ako ne ode na more, to je sramota. Tema ovog filma je srpska porodica koja nije imala novca da ode na more, žive u zgradi, u stanu. Oni su se 7 dana pretvarali da su na moru i živeli tako da se nisu pomerali iz kuće 7 dana. I nakon toga imamo ceremoniju dodale nagrada. Posle svakog ovog filma što sam spomenula, publika će imati priliku da glasa za najbolji film po mišljenju publike i nakon toga zatvaramo glasanje. Glasanje je preko telefona, tačnije preko onih karata koje ste kupili i čim se zatvori glasanje mi objavljamo pobednika festivala ili ti pobednika festivala po izboru publike. I nakon toga ide specijalni film, Iznenađenje, to nećemo još najaviti. Iznenađenje? Tako da, eto, i onda se završava festival. Ove godine ćemo imati, za razliku od prošle godine, samo jednu nagradu, je li tako? A to je za najbolji film po izboru publike. Jeste, jeste. Hajde da
dopuni me slobodno, ajmo samo da napravimo neki suma sumarum ovogodišnjeg festivala. Petak, 17. AMC subota, Georgetown. okej. Subota, I Miracle nedelja. Theater, 18. i 19. oktobar. Skoro pa, da kažemo, ceo dan i jedan i drugi dan. Nadamo se da ćete imati vremena da izdvojite za nekoliko filmova koje imamo i u subotu i u nedelju. Imamo po 3 ili 4 filma za ta 2 dana, tako da, eto, to je program za ovu godinu. Ili celokupan pas koji će uključivati i ove predpremijere i petak, subotu i nedelju. I žurke. I žurke. Da. A da li sam nešto zaboravio vezano konkretno za te neke stvari? Zaboravili smo. Šta? Sponzore. Da. Možemo li ih spomenuti sada? Može. Znači, iz Čikaga imamo našeg glavnog kuma festivala, Gemini Transport, isto kompanija za kamione. Sledeća 2 sponzora koji su nam, kako smo ih nazvali, nisu kumovi, prijatelji, porodica festivala. Porodica festivala su Cobb Defense Properties i Denver Cargo. To je isto, Cobb Defense Properties je kompanija za koju ja radim, a Denver Cargo je kompanija koja je prošle godine nas isto podržala. Tako, to je važno napomenuti. Jeste, i hvala im puno što su i ove godine uz nas. Svakako. I veliki partner nam je Ambar, koji u svojoj vrednosti zapravo partnerstva nekako ne možemo ni da ocenimo tačno koja je to finansijska vrednost, jer je nama velika i bitna. Tako da volela bih spomenemo Ambar. Mislim da smo tu negde za ovu godinu. Imamo mi prostora, izvini, imamo mi još prostora za još kuma, porodicu, prijatelja ili... U suštini svaka firma koja nas podrži od ovog trenutka finansijski zapravo obezbeđuje da dovedemo novog gosta. Jer mi imamo nekoliko ljudi koji bi volili da dođu, par glumaca i reditelja, kojima smo rekli da nemamo finansijska sredstva trenutno i da ako budemo imali finansijska sredstva ćemo obezbediti njihov put. Tako da u suštini firme koje dođu sad da budu naši partneri možemo da povežemo, da kažemo vi ste obezbedili put to i tom glumcu ili glumici. I nama bi, mislim, prosto mi sve ovo radimo volonterski, tako da bi nam bilo drago da... Izuzetno zadovoljstvo. Da, i mnogo bi nam značilo da imamo što više gostiju, ali eto, ako je neko u mogućnosti da nas podrži, to je bilo divno. Podržite nas, neka dođu gosti još više. Hvala Marija na priči o festivalu. Ajmo sad malo brzinski neku ličnu dimenziju i neka pitanjica. Koji je tvoj omiljeni srpski film svih vremena? Kako pitanje, a? Pa Sabirni centar. Haos. A reci mi, ako bi mogla dovedeš nekog glumca ili reditelja iz Srbije, koga bi dovela i zašto? A da se ne uvrede oni koje smo već doveli ili koje nismo. Da, znači evo, mi smo u kontaktu sa Brankom Katić prošle godine i ove godine. I Branka je trebala da dođe prošle godine, međutim snimala je film i onda je rekla da bi došla ove godine, međutim ove godine nemamo ni jedan njen film. I onda je rekla ove godine onda neću da dođem jer sledeće godine ću vam ja poslati 2 filma. To je negde bila njena želja. Držimo te za reč, Branka. Ne, ali preko... Naravno, glumci nisu vezani za produkcije i u tom smislu da sad imaju obavezu i vlasništvo nad filmom. Ali ona bi volela da dođe bar jedan od ta 2 filma koje ona snimila, koji trenutno ili kreću u festivalski život ili tek treba da krenu. Uglavnom, da kažemo, Branka je negde, ja bih voljela da sledeće godine ona stvarno dođe da se to ostvari. A opet moja omiljena glumica iz detinjstva, Vesna Trivalić. I ja sam odrasla na Vukovoj azbuci. Vukova azbuka, serija koja se davala na RTS-u. Ja sam posle toga imala VHS kasete. Vukova azbuka, 30 slova.
Ne znaš kako... Jeste. Da, znači to je bukvalno epizoda za svako slovo. Deo epizode je sniman u zoološkom vrtu, onda ima onaj Žika iz Bajage, on je glumio zlicu u toj epizodi. Vesna je glavna glumica. Na tome sam ja odrasla isto, Vukova azbuka. Tako da je meni Vesna od detinjstva Vesna Trivolić, Otvorena vrata, da. Vrlo je aktuelna i sada, tako da bih voljela da nam se ukrste putevi, da nekako Vesna Trivolić dođe kod nas. Gde vidiš sebe za 5 godina? Ja sad tebe pitam, gde vidiš ti festival za 5 godina? Veće sale, drugi gradove, se širimo, šta radimo? Pa, to bi bilo idealno da se širimo. U suštini, nama je idealno da se širimo ne zbog toga što će festival, ne znam, Srpski festival filma iz Vašingtona koji sad ide po celoj Americi, pa je to nama mnogo bitno, opet idemo od interesa. Naš interes da se ovaj festival širi po Americi leži u tome što taj glumac ili gost koji dođe iz Srbije trenutno je osuđen na to da on bukvalno pređe avionom preko celog okeana da bi bio kod nas, preko bare, da bi bio kod nas na 4 dana, jer sam festival ne može da isfinansira da taj glumac ili gost sedi u DC-u nedelju 2 dana da uživa. Prosto smo osuđeni na tih nekoliko dana festivala i toliko možemo da finansiramo gosta i njegov boravak. Kada vi nekom kažete iz Beograda, iz Srbije, iz regiona da treba da dođe u Ameriku na 4 dana, to prosto zvuči surovo i stvarno jeste surovo. Tako da je interes glavni bio u stvari da se proširimo na gradove, ajde da kažemo pod onim misijom Kišobrana, da širimo pozitivnu sliku Srbije u raznim delovima Amerike, ali i tehnički interes da taj naš gost ima priliku da odradi turneju, kako bi ti festivali bili povezani na neki način, da on može iz dana u dan da ili provede 2 dana na jedno mesto, pa pređe na drugo mesto i da ima finansijsku opravdanost da bude u Americi nedelju 2 dana i da kažemo aha, ovo je neki vezani srpski filmski festival koji se nalazi na nekoliko gradova i da time taj tehnički deo olakšamo i našim gostima i organizatorima. Sad, za kraj, jedno tipično onako pitanje iz šablona za kraj, šta bi ti poručila našim ljudima ovde, znači našim ljudima, našoj dijaspori ovde u Americi, ali zašto ne i Amerikancima ili bilo kojim strancima koji žive u ovoj oblasti, ovde gde mi živimo, zašto baš ove godine treba da dođu na Srpski filmski festival koji se održava u Vašingtonu od 17. do 19. oktobra? Treba da dođu da nauče druge perspektive i druge poglede na iste probleme koje njih okružuju, poglede na imigraciju, na probleme, kućne, porodične probleme, poglede na, sad pokušavam da prolazim kroz naše filmove, kroz sve što će vidjeti na festivalu. To su sve uglavnom univerzalni problemi i univerzalna pitanja koje ti filmovi postavljaju, da dođu, da vide, ajde da kažem, odgovor tog autora na taj problem i njegovu percepciju i da, nadam se, odu sa tog festivala sa jednom više informacijom o nekoj temi u Srbiji i sa jednom više spoznajom o sebi. Tako da voljela bih da dođu da prosto osete nešto novo i naši dijaspori, da bude deo kulturnog programa na našem jeziku i mislim da to donosi određenu satisfakciju koju je teško izmeriti i da s obzirom da nemamo pristup kulturnim događajima na našem jeziku, da iskoriste ovu priliku, jednom godišnje se ovo dešava i da dopuste sebi da uživaju u replikama na srpskom jeziku, tako da, eto, to je samo za taj mali deo srpske dijaspore i ja stvarno mislim da gledanje filma u bioskopu i gledanje filma torrenta koji skidate kod kuće na laptopu ili na kompjuteru nije isto i da reakcije publike i da reakcije i da atmosferu iz bioskopa je teško prebaciti kod kuće.
Naravno i sama imam Netflix i podržavam gledanje filmova kod kuće, ali ne podržavam skidanje torrenta i ne podržavam ilegalno gledanje srpskih filmova, tako da evo i ovo je jedna stvar, podržimo srpske autore tako što ćemo pogledati njihov film u bioskopu. Podržite srpske autore, podržite srpsku kinematografiju, dođite da se družimo, upoznajte na kraju krajeva i Srbiju, Srbe, Balkance iz jedne druge perspektive. Kad smo spomenuli Amerikance, odnosno strance u ovoj oblasti koji će doći na festival, mislim da treba samo da napomenu da su svi filmovi titlovani, je li tako? Jeste, svi filmovi imaju titl. I sav program, panel, ceremonije, otvaranja, zatvaranja, sve će biti na engleskom. Odlično. U suštini, mi smo svesni toga da jeste ovo Srpski filmski festival, ali mi imamo puno dijaspore srpske koje zapravo i slabo priča srpski, tako da ne pravimo uopšte pitanje, ne forsiramo nikoga da zna srpski jezik da bi bio deo festivala. Imamo i volontere koji su Amerikanci, tako da, eto. Tako je. Tako da se neće ispostaviti ona naša priča i srpski ti ceo svet razume, pričaj, šta god hoćeš, ima titul. Da. Super, ništa Marija, hvala ti puno, hvala ti na izdvojenom vremenu, hvala i Nikoli. Tako da, hvala ti što si podelila ovu priču sa nama. Jednostavno, eto, ova priča, ovaj festival je samo dokaz da jedna ideja, da jedan idejni tvorac i zvezda vodilja Marija može, ceo taj projekat može da postane nešto veliko ako se ima strasti, ako se ima upornosti, ako se ima razumevanja i jednostavno ako se ima, kao što si rekla, motiva. Eto, to je to. Ništa, hvala vam puno. Za par dana Srpski filmski festival, serbfilm.com. Vidimo se, kupujte karte, uživamo žurkice i to je to. Ćao, pozdrav! Ćao!